Ćao drugari, verovali ili ne, danas je 24. decembar, jeli trebalo bi da bude snega i šta sve ide uz zimu, ali ne, danas nas očekuje jedan prelep dan, mada nešto ne obećava od samog, pa nije više ni jutra, 10 sati je, 10 i 10. Trebalo je da bude sunca, međutim nešto sivo, nema ga. Imamo organizovanu vožnju kao što smo vozili u prethodnom vlogu koji ste gledali. Jedna zimska tura i trebalo bi da nas ide dosta bajkera. Malo sivo kažem, ali dogovor je dogovor. Idemo po motor kod Šone u garažu i mesto sastanka je isto kao i prošli put. Nisova pumpa na autokomandi. Mislim da znam rutu, ali nisam siguran, nešto preko opet Avale, Ralje, Mladenovca, ali ovog puta nastavljamo, ja mislim, ka Smederevu. Tako da će cijela tura da bude negdje oko 200 km. I ništa, naravno, vidimo se u Hajatu uskoro. E, kao što vidite, Šone je sve odradio, ja sam došao na gotovo, sad smo klopali, da ne bi skapavali ceo dan, evo smo u garaži, obučemo se, popušimo cigaru i krećemo. Nismo zaboravili da vozimo, nismo. A vozi je Dukatija, jel? Taj, tečka je. I onda na kraju kad je došlo, paca mu daje konzervu, kaže, brate, ovo sve tvoje djelo. Zaista se nije. Ići buc! Pratiš ono ići buc? Ne, onu ribu što vozi na takvoj Hondi, ceo svet. Pustit ću ti posle. Veliki pozdrav, dragi bajkeri, dragi prijatelji, svi ljubitelji putovanja. Kad kažem prijatelji, zaista to i mislim jer sam prošlog vikenda imao tu čast da neke i lično od vas upoznam na snimanju 50-ih mudrolija, koje ćete uskoro gledati kod Voja na kanalu jer još uvijek nije stigao da izmontira. Što se tiče ove vožnje koju trenutno gledate, hoću samo da vam kažem da je to posljednja vožnja u prošloj sezoni i to je posljednji video koji imam da izbacim. Čekamo novu sezonu koja je već počela, čekamo nova putovanja zapravo i radujem se, jedva čekam da krenemo da vozimo, da putujemo, da se družimo i da vam sve to prezentujem. Što se tiče ove rute koju manje više znate, odnosno koju ste gledali već kod mene na kanalu, iskreno ja sam hteo da preskočim ovaj deo, da ne gledate ponovo. Međutim, sticajem okolnosti, ispred mene su se našla dva vrhunska vozača, Neša na Yamahi FJR i Vita, koga sam malo pre predstavio, odnosno vlasnik motokluba Bezbednost, jedan od naših najboljih, nije naših, nego boga mi u Evropi, jedan od najboljih instruktora za motore.
koji također drži i treninge policiji, i ja sam rešio da pratim njihovu vožnju. Za moj ukus, njihova vožnja je za mene malo brža, međutim, ja sam želeo da probam da ispratim tu vožnju i da vidim kako ću da se osjećam i u malo bržem tempu. Trebalo je neko da me povuče, ja ne bih sam ovako brzo vozio i mogu da vam kažem da mi se veoma svidelo. Zato ću u jednom malom segmentu da vam pustim bez muzike, da eto malo vidite kako je to sve izgledalo tog dana i nastavljamo dalje kako ste već navikli. Uživao sam. Prijelo mi malo brže. Super. Nije ovo brzo, ovo je... Pa dobro. Kako treba. Ovo je kako treba, da se ne juri. Da, da. Super, super. Samo... Samo tako. Ne bre, bio neki kamion i ovi brati, ja nikako, ja rekao... Brati, ja sam pogrešio 100%. Ne mogu, ne, ova strojica, čao. Kamionos jedan malo, ono, zastavio i... Iako kogoda vozim, nema. A vi te spori, jebi ga ja. Dobro, aj. Ja mogu da ubrzam. Ne. Samo mi ne mogu to. Ne, ja posto. Ali mislim da je... Za ovaj put. Za mene idealno. Bravo, on si. A, ti si, a sa kil... E, čao. Bravo, Srđan. Sale, drago mi je. Bravo, čao. Ušto si lepo ošišan tako. A ti si sa kilerom tu? Evo, srebro, srebro ošišan. Njega ošišanog snima je. A. I kad te taze. Ja ga ne znam, ne ošišan. Aerodinamika. Ja ga ne znam, ne ošišao da gledam. Kada je ralja ring u pitanju, ovo je klasična pauza ovdje. Mnogo smo lepo vozili do sada. Pravimo jednu pauzicu pa pićemo za Smederevo. What the fuck? To ti kažem, brate. Ja.
Kažem, pazi retrovizor. Još sam se vratio da bi ga... Je li ušao ovdje? Jesi. Izvini me. Gdje parkiraš večeras? Eto, vidjeli ste koje sam S napravio. Naravno, nenamjerno. I evo, izvinjavam se Šoksiju javno. Ups, ovo je pogrešna ekipa, odnosno nisu ljudi iz naše kolone, ovo je neko potpuno privatno stao da vežba na parkingu. Inače, želim da dodam da je ovo moj prvi put da vozim sa vozačima motokluba Bezbednost i zaista se osjećam privilegovano u tome. Momci su sjajni, ekipa je vrhunska, fenomenalni vozači i zaista sam ponosan što sam postao deo te ekipe. Koliko je lud, mat. Pa to si skoro ga nešto. Pa da. Pa znaš da sam onda zadnji put smo sobom da, da, te demo, da, da. Plavi man. Njega si prodao, ona, je? Ona je bio motor top. Jeste. Onaj motor je bio za nekoga da sam imao ono od svojih, trebao je kupiti onaj motor. Da. Stvarno je... I sa ove kratke pauzice nastavljamo dalje ka Smederevu. Napravit ćemo, ja mislim, još jednu pauzicu do Smedereva i idemo do tog restorana gdje smo se dogovorili i organizovali da se odmorimo, klopamo i družimo. Jevo ti kako mi nedostaje, sad doputujemo negdje, jevo. Pa idemo u Smederevu. Zoki! Šta radiš? Što mi vrati da je brišimo ovo? Aha, ću da brišiš sad? Pa ću brišimo da ćemo sesti, negdje imaš šta rati. Urovatno, da. Čekaj, njemaš? Mene, prošao pored mene i...
A što se razžabio, jel? A zato što meni zimski su ne odgovaraju. Da, da, da. A, dobro, ja, vajka ne. Kad je Ducati jedino ispravan? Kad je ugašen, je? Kad je Alfa. Snimi ovo, molim. Molim, snimi ovo. Ne, ne treba da meni, ja imam... Možeš malo, jer... Zini, zini, hajde, daj malo usta. Je. Naša nova koleginica. Zdravo. Drugarica. Pa ti nemaš šta nemaš na toj kacigi. E, kod ovog čike idemo na proleće na trening vožnje. Dakle, motoklub bezbednost. Motoklub bezbednost. Možeš rukama da maše sve. Da, motoklub bezbednost. Velika preporuka, ne morate da budete član motokluba da biste učestvovali, odnosno da biste prošli test bezbedne vožnje. Prvi i drugi kurs. Prvi i drugi nivo. Nivo, tako je. Tako da, kad budemo nas dvojica išli na prvi nivo, snimam sve i pokazujem vam kako to izgleda. Oće! Ali se pohvalio što si dobio šut? Nisam, dobio sam već šut, već sam dobio trening u vožnji ovoj. Ali ovako, da ti daj, pokaži dole, snimi dole, snimi u tvoj. Evo ovako je dobio u vožnji. Ne, samo mi priša i drž. Posle prelepog druženja u jednom divnom restoranu na Dunavu, vraćamo se polako kućama, vraćamo se polako za Beograd, preko Grocke. Baš bilo da jaje. Baš je bilo. Baš je bilo. Vožnica. Top. Top. Baš je bilo. Narode, došlo vreme, se odjavimo. Evo, vratili smo se u sobu, u Hyatt. I? Bilo je izuzetno. Vrlo lepo, vrlo prijatno, super vožnja, dosta nas je bilo. Neka nova poznanstva, super druženje, super vožnja, super vreme, stvarno, dan... To bi rekli, sve super. Da, dan je bio fantastičan, stvarno. Uživali smo, evo sad Šane i ja sređujemo utiske. On priprema ovde da... Se greje. Da se ogrejemo malo. Parkiravamo motore i do neke sledeće prilike. Gledamo se iz Hyatta, naravno. Pozdravljam vas puno i uživajte. Ćao, Šeksi. Ćao, brate!